da ne znam drugačije, da postojim, da ustajem iz kreveta i da ležem, da ustajem i da ležem, da služim, da se predajem, da te ljubim, da te ližem, da ti služim, da ne sanjam, da ne mislim, da ležem sa nekim i radim i dan i noć i dan, da ljubim, da ne prestajem, da ne sanjam, da ustajem za rokove i ležem, ali dolazim, kasnim, uvek kasnim, ali ljubim te i ljubim ih i ljubim im sve što mi je obećalo da ću ustati i sutra, jer ne znam da ne dolazim, da ne postojim, da bude drugačije.